Ćao svima, ja sam Šoni, dobrodošli u moj novi video. Danas je tu sa nama Johnny. I danas ćemo igrati Headball. Johnny, će mi pošalješ da prihvatim. I da, ljudi, već smo snimili epizodu. Da, snimili smo već jednu epizodu. Izaći će na njegov YouTube kanal. Link će biti u opisu. Igramo jedan win. Igramo, koliko ćemo na 240 sekundi. Ne, 3 vina. Ne, igramo na pobedu. Onda može. Namestit ćemo 3 vina. Igramo na 3 pobede. I stavit ćemo random item. Znači, može. Game od random item, kada god, na primjer, uvijek dobijemo Znam. stvari. Ajde, može. Pošaljem. Ja, prihvatim. Da, ljudi, kupio sam novu glavu, primetite ovog crnica. Kako se zeši. Šalim se. Ja nisam kupio. Lele. Ovo je mnogo teško. O, da. I ti si meni, a ne, nisi. Ne, nije, ovo ti je to. Stavio si random. Da, fuck. A da, imaš golmana. Nije fair. Ne, puko mi je net. Ne. Nikola, idi ustani. I tamo stoji. Ne. I gol za mene, 1-0. Pobeđujemo Šoneta, 2-0. Kakav preokret za mene. Gdje ćeš biciklom na Rusiju? Yeah. Ja, smanjio si gol. Ne, to prečka. I za malo gol. I za malo prečka. Go. Ne, tako je. 2-1. 2-1. 2-1, šta da se radi, ali evo ga gol. Jao, ne. Pobedit ćemo ga. 4-1, ljudi, nema šanse da me pobedi. Jer je on noob, on ne zna da igra, on je noob. I to, odbranili smo. I evo ga, da li će ovo biti gol, Nećeš, on to brani. Ali ne, to, Ne. evo ga gol. Ne. Kako se u Kenjelu, ljudi, kad mora kada. Dao sam auto, ladno. I evo ga gol za nas, 6-1. Da li je ovo moguće? 7-1, Šoni nema pojma. Cepamo ga. Opet je pukla konekcija, izvinjamo se zbog toga. Da, izvinite. Evo ti reverse. To moj brat, naravno, ovdje na kompjuteru, krade nam internet i slaba nam konekcija. 10-1, ljudi, Šoni nema pojma. 11-1. Daj, brate, pomeri se s kompjutera. 12-1, stavljeni smo golmana, smanjuje go i... Dobro, ovo je njegova prva pobjeda, ali ostale dve neće biti njegove. Ne, nikad. Za malo 13-1, ljudi. Ovo je falilo malo da uđe i za malo opet. Moram da se pomerim, zagledat će me sudi, ali nema veze. I pobjeda, ljudi, 12-1. Prva runda je moja, prvu rundu smo dobili. Idemo dalje. Sad su ove dve moje. Idemo dalje. Random pick je super. Sviđa mi se. Idemo dalje. Zašto ne morate trošiti pare ili ako već imate free, ne morate trošiti free nego dobijete već free iteme i onda je super. Dobili smo Invisible i gol za nas. 1-0. Invisible opet i ne, 1-1, ljudi. 1-1. Aha, đavol, haha. Česi kad ti dam go. Kako je bre, 2-1. Nema veze, ljudi, ne može da nas pobedi. A ne. Yeah! Žurio sam. What the fuck, prečko, ovo je Messi.
Ne, ljudi, misle se. Kako glup go sam mu dao. Evo ti reverse. Ne. Ne, moram da ti dam go. Yeah! Kako si mi dao go? Kakav je ovo go bio. I da, ljudi, samo jedna visoka to. Ne! Stavio je golman u zadnju sekundu i evo ga go. 4-3. Ja sam stavio golmana i evo ga go za mene, samo što je to. Šao to je pukao, ne? Izvinite za internet, moj brat je kriv. I evo ga go, 6-3 za nas. Pobeđujemo Šoneta jer on nema pojma. 6-4. 6-4, ne. I Kako? 7-4, ne znam, 3 put za redom ovo dobijam. I evo ga 7-4, 8-4, kako me sere. Gle, 9-4, ja sam uskačem. malo pre smo igrali i nije ga toliko sralo kao sad. 10-4, ljudi. Pa ovo je nemoguće kako ja cepam u ovoj igrici. Mislim, stvarno, ovo nije realno. Koji sam profesionalizam. Žurio sam. Žurio sam. Ne, ljudi, Tako je. da. Imam šanse. Nema šanse. Skočio isto vreme A ne. 11-5. Da li će ovo biti pobjeda? I bravo, 12-5. Polako, invisible, ne. Tako je. Preskočio sam ga. Evo ti reverse, idemo, bum. Ne, kako si dobio smanjeni gol? Ne, Ne. reverse. To. Ne. Dobro je. Ne. Idemo go. Jo, ne. Tako je. 12-7. Moramo da ga stignemo. I evo ga. Ne, izgubili smo. 7. Jao. Invisible. Ne, moram da sačuvam loptu. Ne, golman. Zadnja sekunda. A daj. Izgubili smo. Pobjeda, ljudi. Još jedna runda se igra. Još jedna runda. I da, ljudi, opet pričamo kao u prošloj epizodi. Kažite nam, preporučite nam u komentarima i kod njega i kod mene koje epizode da snimamo, koje igrice i tako. Šta vi želite da mi snimam? Da. Spreman, ovo kladim se da je moja pobjeda. Skladiš se. Onda se kladi da si izgubio. Čekaj, nisam Zašto je gledao. 1-0 za mene. I ja sam pro. Yeah. Ne, ljudi, zamrzao sam ga i ne mogu da šutnem, da fuck. Sad njemu koči, pa meni koči. Znači, moj brat stvarno me nervira. I A evo ne. ga za nas 3-1, ljudi. Zamrzli smo ga. I evo ga go. To si imao šut onaj. Da, Ne. tako je go. Ne, ljudi. Ne, what the fuck. Go. A ne, go. I... Nego, to. Ne, za malo. Kakvi lagovi. To, spasli smo. I da li će biti go za malo? Dobro je. Ne. A ne. Kako te tako sere danas? Umeće. I da li će ovo biti go za mene? I go! Kako mi Od dao go? prečke. I evo ga još jedan. Ne znam šta mi ljudi danas, ali eto. Može. Pobeđujem, ne, reverse. Ne. Ali nisam loš zapravo, s reversom loš sam. I evo ga, vratio se normal.
Dum. Zamisli da to tako cijelo dok ne da neko go, da tako stoji. Jedno. Pa izašao bi iz igrice. I ljudica nego. Dobro. Brate, kako me pobeđaš, ja ne verujem. I za malo. Ne. Dobro. Evo ga go za mene. 100% ovo je go za mene. Ne za njega, dobro je, bravo. Da izdržimo još ovih. I evo ga go 8. Kraj, izgubili smo. I eto, kladio si se 9-2, zadnja sekunda. Invisible. I pobjeda ljudi. Rasturio sam ga. Ovoj partiji. Pocepali smo ga. A vidite, sad čuti, ne smije ništa U drugom klipu vidjet će. Već je drugi klip. Ništa, 3:0. Ništa ljudi, ako vam se video svidao, obrazno ga lajkujte, šerujte, komentarišite, pretplatite se na kanal ako već niste, pretplatite se i na Johnnyjev kanal, bit će u opisu, a do tada, čao.